Deco, konačno se završilo i to čuveno polufinale, to veče koje smo svi čekali. Jeste osjećali večeras neku tenziju, strah, da li će sve biti kako ste vi zamislili? Pa nisam, mi smo spremni. Radili smo puno i spremali smo se za ovo polufinale. Velika je odgovornost, sjajni su kandidati i kod ostalih mentora, stvarno mnogo jaka sezona pevački. I samim tim je i tenzija veća i konkurencija jača i svi su pozitivno, kako da vam kažem, možda ružna reč, akumulacija je potpuno pozitivna i zato je tako divna i atmosfera. Meni se čini da su, koliko su... Polufinale, samo mala digresija. Polufinale nije mali uspeh, to je ogroman uspeh. Ogroman uspeh. Tu je mnogo krugova, mnogo pesama otpevano. Mnogo znoja proliveno, mnogo smo drhtali svi i trudili se i radili. Tako da je polufinale ogroman, ogroman uspeh za sve kandidate. Koliko su, ne samo za kandidate, nego i za mentore? Prvenstveno, vi ste mnogo sati radili sa vašim takmičarima. Ja jesam, Boga mi. Ja jesam. Vaši takmičari su to i pričali. I vrlo su ponosni, u našim intervjujima su rekli da su ponosni što su izabrali baš vas za mentora i da ste jedan od retkih mentora koji posvećuje svo svoje vreme zapravo njima. To je istina. Koliko ste vi zapravo ponosni na ono što su oni od početka do sada pokazali? Pa, u stvari, ja sam najponosnija na to koliko su oni nadogradili sebe u pevačkom smislu i koliko je taj pomak primetan. Znači da taj trud nije bio uzaludan i znači da su moji kandidati mnogo talentovani. Brzo shvataju stvari. A ko je najviše napredovao? Pa svi su. Ne mogu da grešim dušu. Svi su dosta, dosta napredovali i izuzetno su talentovana i deca. I ja sam ove godine stvarno jako, jako srećna. Dobila sam, nismo imali priliku da mi biramo kandidate. Prosto žrebom su nam dodeljivani i imala sam tu sreću da stvarno izvučem najkvalitetnije. Da mi pripadnu najkvalitetnije. Imate jaku grupu u finalu? Da. Kažu da su favoriti kod vas u timu, je li to tačno? Pa i prošle godine sam imala najviše kandidata, imala sam pet u finalu i prvih pet mesta je mojih. Ali ja mislim da se sad tipuje. Don je pomrsio konce u zadnjem krugu. Moj Dragan je bio treći, Semir treći, mali Petar peti, tu je Sanela, ja mislim, bila osma ili tako nešto, u prvih deset, to je ogroman uspeh. Vi imate i vice šampiona u timu je ogroman uspeh. Dragan Đurić je nedavno rekao da priprema novu pesmu i da je vama prvo poslao. Vi održavate kontakt sa vašim starim kandidatima. Da, imam ja zvezde, Cecine zvezde 1, Cecine zvezde 2, Cecine zvezde 3, tako da smo mi stalno u kontaktu i kandidati su između sebe u kontaktu, tako čestitamo na grupi praznike, rođendane, delimo neke situacije iz života, ja sam u kontaktu i ta deca su mi zaista sva draga jer sam se i emotivno vezivala za njih i prošli smo, dosta vremena smo proveli zajedno, prošli uspone, padove, ali suma sumarom bavim se prelepim poslom ovde i stvarno uživam u njemu. Ove godine, to jest u ovoj sezoni, vas je Saša Popović stavio na ozbiljne muke. Kada vam je dao da u baražu birate između Harisa Skarepa i Enisa Todića, koji su zapravo vaši kandidati. Koliko vam je to teško palo? Pa teško mi je palo, zato što obojicu izuzetno poštujem i cenim. Haris je od ove godine, to jest od prošle godine, bio kod mene u timu. Sjajna dva mlada pevača, i mogu da kažem i privatno od vas sjajna momka. Presudila sam u korist Enisovu zato što ga mnogo duže poznajem i nekako, ja to nikad nisam ni krila, on je uvek bio neko moje mezimče i Haris se naravno nije naljutio, on to potpuno razume. Je li imate sada neku žal što neko od vaših kandidata nije stigao do finala? A verovali ste u njega? Enis. Definitivno. A da li je sada kec u rukavu kod vas? Pa trebalo bi, ako gledamo objektivno, da su svi kečevi kod mene, ali o tome ne odlučujem ja, nego publika. Šta bude publika odlučila, tako će da bude, publika glasa i publika bira šta joj se najviše sviđa. Ali imate favorite u drugom timu? U drugom timu? Ima mnogo kvalitetne dece, ima mnogo kvalitetnih pevača, kao što sam i rekla, mnogo kvalitetna sezona, sjajni pevači.
lepi, mladi ljudi, talentovani, pa ko bude bio bolji, taj neka pobeda. Kako će se slaviti pobeda ako bude pobeda u vašem timu? Čekajte, prvo pobedimo, lako ćemo mi oko slavlja se dogovorimo. Najbitnije da to bude jedno predivno veče, da se svi družimo, da bude mnogo lepe muzike, pa kome je suđeno, taj će i pobediti. Tako je, hvala vam. Hvala i vam puno.